Evo. Šta je, bro? Šta radim ja svoj? Pa imaš prvo bioskop, pa posle praznu gajbu, pa dovoljno ti. Nije dovoljno, bre, sumpore, čovječe, znaš ti kako je to riba jebote? Znam. Pa znaš tuke, brate. Ej, ona sija. Pa vodi u mrak da ti sija, bro. Ej, izvini, izvini, čovječe, izvini. Sačekam 5 minuta, okej? Pa ko je jebe, brate, šta? Ti imaš šulju, imaš šarm, tvoje osjećam to, brate, razumeš? A? Gde ste, momci? Ćao, ti ti. Ne, hvala ti. Vidio. Daj mi jednu pjeskicu i Coca-Cola. Šta je to? Temerač sa pritisak. Šta će mi? Što sam gledao pornić sa meračem za pritisak. Još da veruješ. Ej! E, Pita je bila u šemi s Brad Pittom, ej! Čuo sam neko revije.